Čak su i neki tada pasvordi po kući, a i danas za internet je to bili Batistuta. Fudbal jeste moja prva ljubav i ljubav koju dan danas gajim, gledam ga koliko god mogu u odnosu na obaveze koje mi dozvoljavaju. Ali Batistuta jeste bio idol, imao sam njegov dres iz Fiorentine, njegov dres iz Rome. Čak sam i pričao sam puštao kosu, a nisam. Pred osnovnu školu, zaista jedno jako lepo vreme i kao i NBA, taj neki fudbal culture iz 90-ih vuče posebnu nostalgiju kod mene.